da je jedino pouzdano čišćenje nafte ljudskom kosom. Tada kada je došlo... Zašto? Pa ljudska kosa je polumasna, nikad ne može da bude ispravna, jer već posle 30 sekundi, pošto se, se kosa osušila od deterđenta, od sapuna ili od obične vode, već je kosa zamašćena. S tim što se kod muškaraca znatno više masi i vezano je za hormone, ženski hormon u muškarcima, jer uvek ima manje ili više. On proizvodi masnoću, proizvodi mastodontopatiju, odnosno povećane grudi, na bokovima masne naslage, ne znam šta li, i opadanje kose je vezano za, prisustvo ženskog hormona, mada se nisu usrećili oni koji su eliminisali ženske hormone iz tkiva, a unosili muške hormone, testosteron pre svega. Nisu se usrećili jer su se razboleli. Višak jednog i drugog hormona izvan biologije, izvan biološkog statusa, izaziva neoplazme, nova bića. Već sam rekao, za mene su svi tumori zapravo novorođenče od pogrešnog materijala na pogrešno mesto. U obrazi da je polna žlezda, da je derivat polne žlezde, da je materica svuda, i onda se razvije i pod pazuhom na limfnim čvorovima i na stomaku i, ili bilo gde. Jer nema ljudskog dela tela od 80.000 mišića, a koji ne može da bude napadnut neoplazmom, odnosno tumorima. Da. A kad ste pominjali bubašvabe i miševe, ne znam, verovatno ste čuli za ovu životinju malu, vodeni medved ili tardigrad, kako se zove, da je ona u stvari najotpornija životinja na svetu. Da ona može i u svemiru da, preživi i, u ključaloj vodi i na apsolutnoj nuli. I da može i da se u prebaci u neko polumrtvo stanje, onda da oživi. Mnogi koji su samo čuli pa, prave paniku. Jedna od tih, kako se kaže, zabluda ljudskih je da tangren može da, izdrži. Ne može. Rekorder u živom svetu je žaba. I ona je, žaba je uključena u mnoge izreke vezane za to. Pa kuvanje žabe. Ako se stavi žaba, može do blizu 90 stepeni da izdrži i da bude živa. Tek oko 96. 7. stepena žaba ugine. I bude po dva sata u toj ključaloj vodi. Ali ako se žaba ubaci u ključalu vodu, ona beže odatle. Ali ako se stavi u hladnu vodu, pa se greje, ona zna da izdrži i preko 90 stepeni. Tako da je žaba zvanično rekorder u, živom svetu.